Tov junadi ili mlečno govedarstvo? Pitanje je koje je oduvek mučilo stočare koji se dugi niz godina bave uzgojem krupne stoke. A kada god bi se uzgajivači odlučili na jedno ili drugo, čini im se da je to uvek pogrešan potez, te da bi ova druga opcija donela više novca. U sličnoj dilemi je bio i gospodin Saša Stajčić iz Rađevinske Bele crkve, koji se stočarstvom bavi od malih nogu, ali je pre 4 godine presekao i odlučio da ipak proizvodnja mleka bude njegovo glavno zanimanje, a da se eventualno usput neki bikčić utovi koji bi poslužio kao dopuna kućnog budžeta. Od malih nogu bavim se stočarstvom, ali u mlečno govedarstvo sam prešao 2014. godine. Do tada sam bio mešovit, bavio sam se i tovnim govedarstvom i mlečnim, nešto manje imao tela za sebe. Međutim, u toj proizvodnji ne mogu da pronađem sebe, nemam mesečni priliv novca i tu je zarada neka, možda i nikakva, na tom tovnom govedarstvu, samo što se skupi, uštedi se novac. Ja mislim da je prava odluka, nisam zanemario 100% ni to tovno govedarstvo, ali kad god imam tovna grla da prodam, borba je za prodaju i još nisam prešao s cenom od 2 eura ni jedne godine, svake godine imam da prodam, nisam prešao s cenom od 2 eura, što je malo. Mlečno govedarstvo sa sobom donosi redovan priliv novca, međutim nosi i daleko više obaveza, kaže nam naš domaćin. Dobre strane su, imaš, rekao sam, mesečni priliv novca, deca su mi u školi zbog toga, znači potrebno mi je, ali lošija strana je što je duplo i možda i više od duplo veći posao, veći obim posla u mlečnom govedarstvu, jer faktički nemaš ni subotu, ni nedelju, ni crveno slovo, ništa, znači moraš da radiš konstantno, nemaš ni godišnji odmor čak oko te proizvodnje i tu se gde si, ali znači ako da radiš moraš da se odrekneš nečega da bi nešto radio, znači. I ne možeš da radiš ako malo i ne voliš, sad ne možeš gledati sve na računicu, da je neka računica da računavam i možda ne bi ni radili, ali tako je. Ne može se obogatiti od ovog posla, kaže nam Saša, i dodaje da mu je zato i značajno da ima pouzdanog partnera u ovom poslu, gde neće kasniti uplate, a čini se da je jednog takvog i našao. Sarađujemo sa firmom Imlek iz Padinske Skele, odakle su oni, sarađujem već 3,5 godine i korektno je, znači isplaćuju nam uredno, tačno ni sat vremena nikad nije kasnila isplata. Mleko mi u ekstra klasi, imam možda oko 100 i nešto litara dnevno, plus telad hranim, telad dostavljam tu i onda tu odlače i oni piju i tako. Premija ima, možda bi trebala malo biti urednija i na vreme, to ne znamo ni datum, kad će biti, nekad bude malo ažurnije isplaćena, nekad kasnije i tako, kao i sa subvencijama. I subvencija možda bi trebala biti ranije, kad je ljudima potrebno da obrade zemlju, da urade. Najviše što nas muči naftni derivati, gorivo, tu sa tim ne možemo da izađemo na kraj, jer mašine su stare, troše dosta i mi radimo i trenutno je tako. Ovaj stočar je i jedan od retkih u Rađevini u čijoj štali možete da nađete i Holstein krave. Ali kako smo čuli, ipak je simentalac daleko zahvalnija rasa za ovdašnje govedare. Crnog Holsteina imam 2 grla, igrom slučaja tako, rekao 2014. sam uzimao u Koceljevi od druga priplodne junice, međutim nisam baš zadovoljan kao nove, nisam ni nezadovoljan, možda da, ali s obzirom na naše uslove, naš prinos po hektaru i hranu, treba im dosta više i hrane i kvalitetnije i svega, a mogu možda više i da daju, ali hoće više i truda i rada oko njih i čistoće i neke i svega. Simentalac je po meni najzahvalniji i najbolji. Možda bi mogao i dalje da razvija biznis, širi štalu i povećava broj grla, međutim planovi gospodina Stajčića za sada nisu usmereni u tom pravcu.
Pa nisam to ni razmišljao, planovao sam tako kako je, kako bude moglo, tako će da ide. A nešto da maštam, pa da ne bude opet i gore. Znači, bolje ovako što je to je. Nisam planirao da ću uspeti ni u ovome, ali uspelo je, nekako ide. I što kaže, sa tim mlekom preživljavam, nisam u negativnom i živi se. Mada ne vidim neku budućnost, jer baš što rekoh malo prije, za tu radnu snagu nema ko da radi, tu si sam si i opet sam i sutra i tako. I upravo taj nedostatak radne snage i odliv stanovništva iz ovog kraja najveći je problem za poljoprivrednike iz Rađevine. Mladi ne vide perspektivu na selu ili nisu zainteresovani za taj posao, dok stari ostaju bez energije, a sve to samo šteti ovom kraju. I zaista je šteta da u ovom krajoliku, u ovim prirodnim blagodetima, nema ko da uživa, te se stoga nadamo da je ovo samo trenutni trend koji neće dugo potrajati.